Otkako je prvi put ušla u bazen, znala je da se od njega neće odvajati i da će biti uspešna. 8 godina kasnije, Tara Ćulibrk je državna prvakinja u plivanju i učenica savremene gimnazije. U budućnosti, ko zna šta je sve čeka? Upisala sam savremenu gimnaziju zato što je to nešto drugačije. Drugi princip u odnosu na druge srpske škole. Poštuju se dosta naši talenti, konkretno za mene je to plivanje. Na letnjem državnom prvenstvu Srbije 2015. godine Tara je osvojila zlatnu medalju u disciplini 100 metara slobodnim stilom. Da bi bila još uspešnija, Tara je izabrala školu koja podržava sve njene vannastavne aktivnosti. U savremenoj gimnaziji učenik je u centru pažnje. U ovoj školi je dobro što nastavnici mogu da razumeju moj režim treninga i to mi jako znači, zato što je nekad jako teško da se uskladi škola i treninzi. Tara je oduševljena savremenom gimnazijom i svim znanjem i veštinama koje joj škola pruža. Zna da će biti još uspešnija i u školi i u bazenu. Do sada ima više od 100 medalja sa raznih takmičenja. Imam 14 medalja sa državnih prvenstava, od kojih je najveći uspeh srebrna medalja na 50 metara crawl, više puta, i zlatna medalja u štafeti na zimskom prvenstvu ove godine. I mada imam još dosta medalja bronzanih i srebrnih. Njen trener smatra da Tarini uspesi tek počinju. Ona je pre svega baš dobra osoba, a kao plivačica mogu da kažem da je izuzetno talentovana i vredna i da rezultate koje postiže su stvarno na vrhunskom nivou, a ja mislim da će u budućnosti biti još bolje. Tara je uporna i vredna. Postavila je svoje ciljeve i sigurna je da će ih ostvariti. A neki moj životni cilj je da odem na olimpijadu i to 2020. godine u Tokiju. To sam sebe već zacrtala, ali voljela bih da budem svetski šampion i verujem da ću to uspeti. Nastavlja da trenira vredno svakog dana, srećna što ide u školu koja joj pomaže da ostvari sve svoje snove. Zbog svojih uspeha, Tara je stipendista savremene gimnazije, škole koja joj pruža savremeno obrazovanje po internacionalnom Cambridge programu.